Dobri pozdrav gameri, Boško ovde. Kako ste? Ja sam dobro, hvala na pitanju. Dobrodošli u moj novi klip. Vraćamo se ponovo vezano za računare. Stigno mi je mnogo poruka kako da ubace ljudi RAM memoriju u kućište. Pa ovako, kupite RAM memoriju, kao što možete vidjeti. Ovo je Kingstonova RAM memorija. Opet Kingston, pošto ja uvek kad stavljam iste. Tako da kupite RAM memoriju i da počnem da vam pokazujem. Vidite sad ovako. Ovo su vam slotovi za RAM. Znači, neko kaže banke, neko kaže slotovi, ja kažem to slotovi. Vidite sad. Vidite ovaj ovde zarez. Ja ga zovem zarez, neko ga zove razmak, ja ga zovem zarez. Vidite da je tu zarez između pinova. Tu gledate sad kako bi vam se uklopilo na matičnoj ploči. Vidite, ovako ne može. Znači, okrećemo ga i stavimo ga lepo. Vidite, tako ga stavimo tu. Stavimo ga ovde. I sad, šta radimo? Pošto je lepo sve, uzmemo dva prsta. Dok ne uradi ovo, cak! I to je to. RAM memorija jedna je postavljena. Idemo drugi RAM. Isto tako. Ubacimo između, tu i između ovde. I šta radimo? Opet, cak! Ćao! To je to. Idemo treća. Kako je lepa plava, a? Lepo, lepo. Idemo tu između, idemo tu između i to je to. Što se tiče. Inače ovo je kućište jedno od starih kućišta, možda stare nego da ne bi ja sad moj skidao ovo ono, rekao ajde da vam pokažem na ovo. Ali svugdje isto, to da znate. Tako da RAM memorija je ubačena. To je to. Znači, hvala vam ljudi što ste ovaj gledali klip. Znači, pokazao sam kako da instalirate, neko zove instalirate, ubacite ili tako da. Ja kažem kako da ubacite RAM memoriju, znači, na matičnu ploču u slotovima u vašem kućištu. Tako da, ljudi, ako vam se svidio ovaj klip, like, share i subscribe, pa se vidimo u sljedećem klipu. Tako, naravno, uživajte ljudi, pozdrav!